Dobrodošli u moj kanal, poštovanje, kako se, što radite se dobro. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTCS, na Twitch-u, TSLD. Ako vam treba, trener šaha, naravno, priprema za partiju, analize partije, saigrač u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tsld.net, hotmail.com. Sada ćemo igrati na lichess.org za Trio Fantastico and Friends Team Battle. Da vidimo šta, gde, kako, naravno, pomognem našim drugarima iz Trio Fantastico and Friends i naravno da što više prikupim ljudi s kim ću moći da sarađujem, radim i tako dalje i tako bliže, šire, gore, dole. Kiro NM, kad me zapratio, hvala ti puno, molim te zaprati me na YouTube-u, DTCS, podeli svima, welcome to stream, sir. E4, vidimo šta čovjek igra. E6, francuska obrana, D4, D5, skakač C3, vidimo šta će, skakač C6. Pojedem ovdje jedan. Dobro, H3, sprečam lovac G4. Skakač F3, smo se složili. Da kažemo, jednaka pozicija. LB4, LD3, pojede LC3, BC3, jednaka pozicija. Rokada, baš jednaka pozicija. LG5, mnogo puta igrano, analizirano, gledano. I tako, bliže, šire, dalje, gore, dole. Dobro, A3, hoću da ga natjeram da pojede LC3, BC3. Gde si, zemljače, dobro veče! Dobro došao na stream, poštovanje, kako si, što radiš, šta ima novo, šta se dešava gore, dobro, dobro večer, drugari, au, brate, koliko ljudi ima na streamu, samo sam uključio stream na hiljade ljudi, rrrr, nosi me, vodi me, welcome to stream, S Fingers, Strahnjen 1337, Igor Veker, i tako bliže, šire, dalje, gore, dole, kad je se kada imali zime, dobro večer, sneg je metar i pol napado, sneg je opet, sneženom, jahoj, pa nemoj, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, tako je, prijatelju, grči se, zemljače, ja sam se lopate rešio, to ćeš tu, LH6, GH6, dama H6, možda mogu da mu žrtvujem da ga vodim na more, da li mogu da mu žrtvujem, LH6, GH6, dama H6, LF8, dama H5, skakač E4, znači ništa neću dobiti. Ja sam se, prijatelji moji, lopate rešio, pa nemoj. Čekaj, stani, dovedem ja jednu figuru igru ovdje, prijatelju. Pa da vidimo šta ćeš ti da igraš. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, jaj, pa nemoj. Šta radi ovaj zemljak? Pojedem jednom, pa drži, pa prži, pa se vratim, pa odem vamo, pa odem tamo, pa oću, neću, zbog tebe ću da osedim rano. Što te nema, što me dušo ubijaš lagano, prepodnet. Naravno, ideja mi je da zamenim celu tablu. Grečko i Micko, prijatelju, to je, ja sam se lopate rešio. Šta je ovo, brate mili? Čist pešak više. Nosi me, vodi me, dimba, dimba, di, samo. Pa vrati se i C4 u tikvu. Tikvice na prodaju, prijatelje moji, tikvice! Da li mogu tikvice, ali ima skakača 7 da me zeza. Ima zemlje skakača 7 da me zeza. Mo, C4 u tikvu. Pačioti, dobroveče, druže, dobrodošao na stream, zemljače, kako si, što radiš, šta ima novo, šta se dešava gore, dole, levo, desno i tako dalje, vidite. Čekaj, drži vodu. Čist pešak više. Ako me nisi zapratio, zemljače, zaprati me tamo, na YouTube, DTCS, na Twitchu, TSD i tako dalje. Ako nije problem, hvala puno. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Samo čik, čik. Tako je, prijatelju. Grčića Milenka. Grči se, zemljače. Grčića Milenka. Prepodne. Če čovjek da me dobije lako, pazi. Prijatelju, on hoće da me vodi na more ovdje. Čekaj, da na C2 vrati. I na F4 vratim LC1. Da držim vodu, što se kaže. Na F4 mogu da pojedem na ovdje. Možda mogu da pojedem ovdje i pojedem ovdje, možda. Ili bolje daj da razvučemo pitu. Daj bolje da razvučemo pitu. Daj bolje da razvučemo pitu. Sad već visi na E4, visi na G6. Good game, sir, good game. Dobra partija. Idemo nova. Nova partija. Naravno, prijatelju moj. Koji te cipele broj? Ej, što nisam te. Ej, da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo, prepodne. Good game, idemo dalje. Idemo dalje, igramo na lichess.org za Trio Fantastico and Friends. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TSFD,
Welcome to stream, sir. Idemo F4 u tikvu, eti. Vidimo šta se dešava ovde. I E5 u tikvu. Dobro, skakač F3, skakač F6. Ruska odbrana. Gde si, zemljače? Dobro večer, dobrodošao na stream. Poštovanje, kako si, što radiš? Rolovano, belo, star boy. Gde si, zemljače? Dobro, došao na stream, a si dobro? Vodit ću te mala na more, sve do Crne Gore. D5 u tikvu. Šta radi ovi zemljak? Ajde A3, malo da te čačem. Gde si, zemljače? Dobro večer, kako si, što radiš? Igre ljudi neke pozicije, hoće da me vode na more ovde. Čekaj, stani polako, stani mala, stani mala ti, ja ću te u pozorište voditi, prepodnet. Čekaj, popodnet. Dobro, čovjek igra dobro neke pozicije, moram da priznam, pazi. Nisam te se nagledao, prepodne. Što je ovo sunce, ti poljevi? Što je zašto ako tu stane, veći? Šta si ti, moj prijatelj, vidio ako tu stane? Ili pak ne? Može H3, sviđa mi se. Sviđa mi se H3, sviđa mi se H3. Čekaj, ovo je 3, dama D2. Malo dvinka, da kako stojiš? Dobro, dama D2 smo se složili. Dama D2 smo se složili, igra čovjek dobro neke pozicije pre podne, pazi. Ovdje vidim da se ja nekako prepakujem, što se kaže. Ima pravo čovjek. Ali tako, ima pravo čovjek da se prepakuje. Pre podne, LF4. Definitivno LF4 i LH2, LG3. Da držim vodu. Također G4 dolazi obzir, G4, G5. U nekim pozicijama. Dobro, ajde LF4, sviđa mi se LF4. Sviđa mi se LF4. Dim šta će čovjek da igra, hoću G4 naravno. Naravno, ali od F1 su idem G4 i LG2 da se prepakuje. Dobro, sviđa mi se LG2, si dajem G4 i LG2 da prepakujem svoju lošu figuru, brati. Da prepakujem svoju lošu figuru. Pazi, G4 i LG2, stojim ko grom ovde, pazi. Tako je, ako te upita nekom! Što je ovo smo ti bolje? D5 u tikvu, vidite. I sad onda kažemo, dobro, G4 smo se složili, pojede, a imam tu. Da li smijem G4? Ne smijem G4 da odigram. Nesem G4, poveće skakač G4, će pojede zemljak. Poveće zemljak skakač G4. Zanimljivo. G4 skakač G4, pojede. Lovac G2 skakač E5 i visi mi tu. A, ubrate me, rođeni. Slabiji sam ovde, malo priznajem. Malo više sam slabiji ovde. Ali dobro, drži vodu. Da drži vodu, što se kaže. Ovi su svi na crnom, a ja imam crnu lovcu. Znači moram što više figure da promenim i onda će ovi svi da kažemo da budu slabi pešaci. Ali moramo da pogledamo, da vidimo tu poziciju. Nosi me, vodi me, čik, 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 pogodi. Šta mi treba, šta mi godi. Čekaj, pojedi mi. Ajde uđemo u završnicu, prijatelju. Ajde uđemo, prijatelju, moju završnicu, gde će ovaj lovac da radi, brati. Ajde uđemo u završnicu. Ja i hoću da uđem u završnicu. To meni jeste ideja sve vreme, eti. Da ostane, tako je, prijatelju. Pa tako se kokaju kokice. Čekaj, ovo me ovde, dobro. Gospodine, nema vređenja na mom kanalu, gospodine, ako nije problem. Ako nije problem, gospodine, nema vređenja na mom kanalu. Evo me ovde. I evo me ovde, aktivirao sam s figure. Bacio bih sve niz reku, ali mogu to. Posle tebe nijedno nisam tako voleo. Ja samo kažem, gospodin, ako nije problem, nema vređenja na mom kanalu. To samo da račistimo, ja se izvinjavam. Ako nije problem, brati. Samo kažem. Drago mi je što se znate, ali ja još jednom ponavljam, molim vas, pa nemojte. Šta je ovo, sam ti poljevim? Ovo sam te, pojedem ovdje. Dobro, priđem kraljem. Sve super, zemljače. Čekaj, prvom da dobijem ovu poziciju za početak. Imam slabije vreme. Ne da mi zemljak. Dobro, ajde prvom. Ajde prvom da dobijem ovu poziciju, nekako.
Nekako. Pa nemojte, gde si zemljač? Gde si zvoj zemljač? Ajde prvom da dobijemo ovu poziciju. Naravno, tako i treba. Svi da dođete kod mene. Naravno, zemljače. I prepodne, i popodne. Da vas bude milion. Tako i treba, druže. Milion ljudi na mom streamu da bude. I to samo prepodne. Nemojte popodne. Popodne radim. Jesam veliki radnik. Čekaj bre. Pojedem jednom, prijatelju. Pa valjda mogu da dobijem ovu partiju, eti. I H5. Jaj, pa nemoj. Ali mali skjer. Dođi kod neki jedan način. Sam ja postao doktor na lepotu, a? Šta, nisam lep. Fen, češalj, pa pilotne. Tako je. Bacila je sven iz reku. Ja ne mogu to. Ide Milanče. Mnogo brzo ide Milan, ide Milan, ide Milan. Ide Milan, ide Milan. Drži vodu. Je, sunce ti poljubim, čovjek mi sve pojede, brati. Sunce ti poljubim, čovjek mi sve poja, brati. Pa da ćeš prijatelju Neriljeno, eti. Pa gdje ćeš prijatelju moju Neriljeno, eti? Ne! Pa si imam tamo više čovjek igra. Pa igraj zemljače, igraj bre, igraj prijatelju. Imaš pravo da igraš prepodne bre. Šta je ovo bre? Šta je ovo? Sunce ti poljubim, brati. Good game, sir. Good game, good game. Good game. Thank you very much, sir. Thank you very much. Idemo trio Fantastico and Friends. Ali nam se penje na polninu. Tako se igra za ekipu. Tako se koki i kokice, brate. Tako se koki i kokice. Da pokažemo kako treba da se igra za ekipu. Do zadnjeg da kažemo atoma snage treba se boriti za ekipu. Naravno. Peljemo se na planinu i tu mnogo brzo se peljamo, brate. Dođi, dođi, dimba, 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 dimba. Jedna izuzetno lepa partija, kao što ste mogli da vidite. Izuzetno jedna lepa partija. Samo čuješ. Welcome to stream, sir. Dobro, vidimo što će čovjek da odigra. D4, skakač F6. Može Benoni, nećeš Benoni. Burgija, dobro. E3, C3, Burgije, dobro. Sve smo se složili, igrano, milion puta igrano, analizirano, gledano, drži, prži i tako dalje. Šta je ovo, sunce ti poljubim, brate. Izolovan pešak. Sve figure da promenimo. Naravno, prijatelju, da ćemo sve figure da promenimo. Naravno, prijatelju, da ćemo da se sve lopate rešiti. Pa nemojte. Vidite kako drvo ostalo. Drvo ostalo, samo drvo. I sad je problem... Kako će on to drvo da aktivira, a također visi u nekim pozicijama? Ulica rađa grešnike prepodne, zemljače. Ulica rađa grešnike, ali samo prepodne. Ne znam da sam ti ja pričao o tome, da ulica rađa grešnike samo prepodne. Samo prepodne. Rekao, opet igrali često, bit će ne? Ne, gospodine, ma ne bre, bit će opušteno, brati. Ma opušteno, brati. Ma da bre, ma opušteno. Veruj mi! Tako mi ludo trebaš, ali reći dve, ne mogu reći sve to što bi reklo telo, kad bi te volelo, vodim te. Naravno, brate, naravno, gospodine, opušteno večer, kod mene uvek opušteno, šala, zezanje, drži, prži, vrti gore, vrti dole, i nosi me, vodi me, ne pitam kuda, i samo čuješ, dimba, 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 dimba. Tako je, prijatelju, ja sam se lopate rešio. Vidi ovaj, igramo na ovog sve vreme, pazi. Totalno jedna loša figura što se kaže u mom kraju, eto. Upitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, zašto ću da te vodim na more, zemljače. Mnogi ljudi me pitaju, zašto ću da ga vodiš na more ovde. Sad ću da vidim zašto, brad. Sad ću da vidim, zemljače, zašto sam ja postao doktor, prepodne, eto. Dođi, dođi, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru. Dođi kod Dekija, ma neće tebi Deki ništa, veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reći dve, ne mogu reći sve to što bi reklo telo, kad bi te volelo. I samo čuješ, dimba, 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 dimba. Pazi, pojedem, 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 zamenim i duđem u završnicu, skakač protiv lovca, brate. Zamisli da u to uđem, brate moj rođenijet. Da si Al Capone, dobro reče, neko reče i uteče. Čekaj bre, možda pojedem, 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 pojedem sve. Da li mogu tu partiju da igram? Neću. Neću. Ajmo ovako. Ajde im sve će da igraš. Ideje mi dame čas. Nosi me, vodi me. Jaj, pa nemoj. Izuzetno ti je dobar lovac, prijatelju, na B2. Izuzetno dobra figura, pazi. Tako je, prijatelju.
Ta lako ćemo, sad ćemo ti da kokamo kokice ovde. Kokice, kokice, siđite sa police. Jel može, može gospodine, ma može brejati. Jel može? Ma može, sve može, bre. Druže moj, sve može, bre. Samo ti slušaj, dekija, sve može, brate. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja, reci mu samo, drugare, pa nemoj. Gleda da nema mora ovde, pa ne viš kako će da puca, brate. Slab pešak na D4, slaba figura na A3, i tako dalje, i tako dalje. Čekamo neke stvari da se račiste. Tako je, prijatelju, grči se, grči će Milenka. E, sad ću da te vodim na more, brate. Sad, prvi deo, vodimo čoveka na more i da mu kupimo kokice. Visi tu, visi tu. Dobro? Ma može, bre, prijatelju, sve može, bre. Veruj mi da sve može, bre. Ako igraš pre podne, ako igraš popodne. Šah ti je, zemljače, nisam vidio, bre. Ma nisam vidio, prijatelju, da mi keva šizni na roditeljskom kad vidi dvicu iz Matiša, bre. Da mi keva šizne na roditeljskom, bre. Zemljače, da mi keva šizne. Pa nemoj. Da će zemljače, sunce ti poljubim, baci tu đubre. Šta radi ovaj zemljak, bre? Zemljače, ja sam doktor. Pre podne, ja kad ovatim to puca, prijatelju. Baci, ajde. Ajde! Piši kući po pare, zemljače. Piši kući po pare, prijatelju. Gričko i Mičko. Visiš tu ko luster, visiš. Lusteri, lusteri, lusteri na prodaju, na Vali Varode, lusteri, lusteri, kese, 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 nove lampe za stare, nove lampe za stare. Šta je ovo, prijatelju? Good game, sir, good game. Daj, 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 daj da se pije, ko nema mesta, gde da sedne, na sto neka stane, brate. Čekaj bre, čekaj, stani da ćeš, evo me ovdje. Pojedem ovdje, imaš tu, pojedem tu, dam ti šah jedan ovdje. Da si domlice, noblice, siđite sa police, uvek dobro, vidiš šta sam, dao sam novcu džabe, brate. Pa da li me zezaš, brate? Pa da li me zezaš, nisam vidio, brate, diskutujem, pričam, brate. Au, Dejane, šta si uradio, brate? Čistu figuru sam mu dao, brate. Da li, ovo se ne dešava, brate. Ovo se ne dešava, prijatelj, brate. Čistu figuru sam mu dao, ne obraćam pažnju, brate moj, ne obraćam pažnju, pričam, komentarišem, družim se, nema veze, ja ovu ću da ga vodim na more, brate. Da li je moguće da si me zaboravila, znači, nevjerovatno znam, da si nebitna persona, da si zemljače moj, dobri, dobroveče, kako si, što radiš? Ma u tikvu, zemljače, tikve na prodaju, zemljače, tikve na prodaju, šta je ovo, sunce ti poljubim, čistu figuru sam mu dao, džabe, brate. Au, Dejane, sunce ti, poljubim, Dejane, čistu figuru sam dao čoveku, brate. Ma ide Milan, zemljače, i nosi psa sa sobom, bre, zemljače, ide Milan, bre. Znači, nevjerovatan sam čovjek, brate. Nevjerovatan sam čovjek, brate. Nevjerovatan sam čovjek, brate. Nevjerovatan sam čovjek, majke mi, moje rođine, postao sam nevjerovatan čovjek, brate. Šta je ovo, sam stivljen? Šah tu, šah tu. Ma ide Milan, brate. Ma Laganini, bre, ma Laganini, Paganini, ali ne, daj da figuru da ti dam, pa daj da ti dam figuru džabe, brate, pa nemojte, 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 nemojte. Ide Milane, jabuko sa grane, moj Milane, kad u vojsku pođeš. Ma ide Milan, zemljače, šah, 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 nevjerovatan čovjek, tačka kom, brate, nevjerovatan sam čovjek, majke mi, moje rođine, nevjerovatan sam čovjek. Prepodne, brate, popodne, ujutru, uveče, šah, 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 mrak, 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 pao mi na oči, ni topova 300 neće ti pomoći, mrak, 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 nisam više bogat, zbog tebe ću mala da izvučem damu, dama da nije sama, jedna dama da nije sama, šah, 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 mrak, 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 pao mi na oči, ni topova 300, good game, neće ti pomoći, šah, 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 good game, sir, good game, sir, good game. Au, brati, meni daj mi figuru džabe, brati, da li je ovo moguće, bre, šta se ovo dešava, bre, šta je ovo, sunce ti poljubi. I onda kaže, da sam te sreo, ranije malo, ne bi mi srce, samo, dim, pa, dim, good game, gospodine, good game. Da li sam se popeo na planinu? Nisam još uvek. Gde si jela sa Vlasine? Dobro večer, druže, dobro večer, došao, šta ima na ovo? Kako možda čitaš chat i da igraš? Pa naravno, gospodine, ja sam čovek sa srca dva, verujte, to sam ja, kod mene može sve, ja idem iz treće smene.
Kako ih vodiš u bioskop? Je zabranjeno zbog virusa. Ma sve ću da ih vodim u bioskop, bre, prijatelju. U bioskop ću sve da ih vodim, bre. I je petu tikvu, bre. Kako možeš da čitaš i da igraš? Prijatelju, ja čitam, igram, pevam. Ja sam ti multitasking, prvi deo, bre. Radim više stvari odjednom. Animal is here, brate. Kako možeš da čitaš? Prijatelju, ja ne čitam, ja vozim, znači ja sam, bre, idem desnom stranom, visiš ko luster, visi babe na prodaju, navali narode, nove lampe za stare, šta je ovo, sunce ti poljubim, šta je ovo, brate? Ja stvarno ne razumem neke stvari, majke mi moje, ja ne razumem neke stvari pre podne. Tu i rolova na veliko. Vodit ću ih sve u bioskop, sve ću ih vodim na more, vidi ovo, brate, šta radi ovaj zemljak, sad će da vrištiš, prijatelju, kad ne bodem veliko, brate. Šta je ovo? Daći mi šah, jedan će da mi da, brate. Rolovano veliko, brate. Pazi, stvarno ću da nabodem rolovano veliko, brate. Ovaj čovjek je definitivno neuništiv. Pa nemojte, pa gdje si zemljač? Ovo, brate, čekaj, stani, ovo ću da vodim na more definitivno, brate. Čekaj, stani da protjeram. Ovo ću zemljake da vodim na more definitivno, brate. Rolovano... I ne dam 8 LC 5 i ne dam 8 skakat B6, brate. Ovog ću zemljaka da vodim na more, definitivno, pazi. Au, brate, milio, rolovano. Dam 7 da mu dam tog, brate. Da li mogu da mu dam tog ili ne mogu da mu dam tog? Ne znam, veruj mi da ne znam. Od muke ne znam šta da igram, brate. Od muke. Kažu, ja pijem u dva slučaja. Od muke, zemljače. Možda odigram i dama B6 da promenim. Lovac C5. To što kažeš, jet. Pazi, lovac C5 nisam ni vidio, jet. Ma nisam vidio, prijatelju, jet. Ma nisam vidio, prijatelju, da mi kevaš izni na roditeljskom kad vidi dvicu iz Matiša, jet. Pazi, hoće da mi uzme ovde, jet. Čekaj, prijatelju, ja sam se rešio lopate, jet. To ću B5. To ću B5. Zvim, gde ćeš ti s tom damom, brate? Au, brate, mili, dobroveče, drujari, dobrodošao. Svima, ne mogu da vas pohvatam, mnogo vas ima već... Počinje da bude gužva na terenu. Mnogo vas ima, stvarno, pre podne i po podne. Ima vas milion ljudi, brate. Tako je, prijatelju. Grčića Milenka, pre podne, prvi deo, brate. Luđo, ti nisi mi ti brat, ali si genije, brate. Pa naravno, brate. A što sam ti brat? Nego sam ti brat od tetke, zemljače. To si zaboravio da kažeš. Da sam ti brat od tetke i to pre podne. Čekaj, stani i drži vodu do gosti odu. Dobro, izuzetno... Da. Pa da, brate, šta da radiš, jet? Šta ćeš tu, sunce ti poljubim? Čekaj da ti jedan bodem ovde jednom da vidim kako ti dišiš. Hoću da ti skinem ovak. A hoću da mi prdaš to sa LD5. A pojedem skakač C3. Može ovde, dobro. Sviđa mi se. Vojislav Ilića bez broja. Pa kako, bre... Da, jasno, jasno, ne brini ništa, hvala ti za dane, hvala ti za neti, hvala ti, hvala za sve, sve, sutra s tobom neću biti, odnosi me živo dalje, mogu tu da pojedim, sunce ti poljubim, da ga odmah vodim na more, brati, aj neću. Ja te volim, ali šta mogu, idem za Crnu Goru, gde si? Dobroveče, drugari, ovo mnogo, lovaca, novac, Mišonfeld, Igi, Strahinja, Starboy, Alasa Losine, Konsiglere i tako dalje, ovo, brate, 1000 ljudi na stremu. Dobro večer svima, hvala ti za i dane, hvala ti za i neti, hvala ti za neti, Gričko i Micko. Čekaj ovog zemljaka da vodim na more, brate, čekaj stani ovog zemljaka da vodim na more, brate. Što je ovo, sunce ti poljubim? Što je ovo, sunce ti poljubim? Dama B6, da ga gađem ovdje za ceo život. Da, ovdje, no ni, da, da. Pazi, kamo sreći da je bar dobro večer, dobro večer neko reče i uteče, brate. Neko je rekao... Ma jedi, Dene, nemoj da si gladan, Dene. Jedi, Dene, nemoj da si gladan. Pre podne. Dobro, pojedem tu jednom. Pojedem ovde jednom. I evo me ovde, gospodine. Da si zemljače, dobroveče. Dobroveče, pre podne, po podne. Neće tebi deki ništa sada. To ti deki garantuje. Neću, dijamante. Baci u džubre. Good game, brate. Ma nije bitno kogod daje, brate, vodit ću ga na more i pre podne i popodne. Zar je bitno ko je zemljak, stani, daj to prvo da račistimo. Zar je bitno ko je čovek? Al bitno ko je čovek? Ili nije bitno ko je čovek? Al bitno ko je zemljak ili nije bitno ko je zemljak? Vrati se, neno, vrati. Vrati se, mami, tati. Dobro.
Ma daj bre, sve ću da vas vodim na more bre, ljudi bre. Ja kad dohvatim ljudi, to puca bre, alo, ljudi moji, ljudi moji bre. Ma to puca kad ja dohvatim bre, to grmi seva, a vreme se menja, a ciganke varošanke još i sela nema. Ja kad dohvatim zemljače, to puca bre. Ma to je pucko puckić, zemljače. Što ti ne piše VM pored imena? Ja gospodine nisam VM, ja sam doktor gospodine, doktor! 190 sa 110, gospodine, veliki doktor. Čekaj. Stani malo. Šta da odigram, brate, meni? Šta da odigram, sunce ti poljubim, brate? Naravno da se skupljaju pare. Naravno da treba da skupimo parice. Milioni, avioni, kamioni, brodovi, šleperi. Sve da se skupi pre podneti. Vidi ovo, brate, sad sam odigrao, brate. Pričam, diskutujem, brate, izgubim partiju, brate. Totalno dobijenu partiju, brate. Good game. Da li je moguće, brate, ovo? Nevjerovatno. Totalno dobijenu poziciju nisam dobio, brate. Good game. Opet sam tu, uvek se borim za to neko drugo, treće mesto. Da li je moguće, totalno dobijena pozicija. Ali dobro, tere vozi dalje, brate. Totalno dobijena pozicija. Neka ti da si jevem i odmah greške. Nisam, gospodine velemajstor. Da li ću biti nekad, to ne znam. Ali jedno znam, da sam doktor, to jesam. To jesam, to potpisujem, pazi. Welcome to stream, sir. Dobro, to važi. Skakar C3, da kažemo sicilijanska odbrana, da vidimo sad koja varijanta će čovjek da odigra. Dobro, ali B3, ja ću da ga pustim u pojedištu. Da vidimo neke pozicije kako ljudi igraju. Hoće zmaja, jaoj pa nemoju zmaja, brate. Da li izgleda, da izgleda istina, brate, to sam ja čuo isto. Pa ja sam čuo isto. Prijatelju, gdje je zmaja? Prijatelju, nemoj sve, možeš da igraš, nemoj zmaja. Ja sam čuo nešto da pričaju ljudi, pričaju im. Ali vidjet ćemo, vreme će pokaže, naravno. Prijatelju, vidjet ćemo sve. Ajme da vidimo neke pozicije. Znači, zmajeva, da kažemo, sicilijanska odbrana, zmajeva varijanta, igrana mnogo puta, analizirana mnogo puta, nije... Pravi pauzu kao i 2017. Pa dobro, vidjet ćemo, ne znam, pišu novine, pišu sve i svašta. Pao sa forma Magnus. Da, ima 2865. Čovjek razmišlja više od 40 minuta za 10 potis. Naravno, uvijek se vraćaš jači. Što je ovo, sunce poljubim? Rolovano. Definitivno rolovano, dobro. Dobro večer, Jovana Stradanović. Dobro došao na stream. Dobro došao na stream. Kako si, što radiš, što si dobro? Pojedem. Skakač E2 smo se složili, možda pojedem ovdje. A možda skakač E2 odigram. Sviđa mi se skakač E2, hoću da pojedem LH6. Da zamenim njegovog lovca. H5 smo se složili. U H6 i H7. H6 pojede tu, pojedem tu. Skakač G3. Dvim što ćeš prvi potez igraš. Propustila si sudar Titana. Da. Uvijek sam dobro, naravno. Hvala na pitanju, uvijek sam dobro. Top C3. H6 predaš odmah. H6, H7 predaš odmah. Skakač E4, skakač E4. Pojedem tamo, pojedem vamo. H6 predaš odmah. Pretim H7 i kraj partije. Biće to sve na YouTube-u, naravno, brati. Naravno, gospodine. Mi sve što radimo, radimo za YouTube, kačujemo, brati. Naravno, gospodine. Nosi me, vodi me, ne pitam kudi, samo čuš. Tako je, prijatelju, ja sam se lopate rešio. Ajde, piši kući zemljače po pare. Piši kući po parice da pošalju neki 20, 30, 40, 50, 100 evra, brate. Ajde, piši kući zemljače po pare, brate. Piši zemljače, piši, treba da pišeš. H7 u tikvu. Da, ovo sam dobio, 4 sedme sam ovako, vidi ovo, brate.
Piši kući, zemljače. Piši, zemljače, brate. Desi Chess Lions, welcome to stream. Zapratite našeg drugara, Chess, Dojen Crta Lions, Scared Lion, 94, Laufer na YouTube itd. itd. Pozdrav svima, koliko god vas ima. Igramo na lichess.org za Trio Fantastico and Friends. Ako želite da uđete, welcome to stream u Trio Fantastico. On je glavni čovjek, Chess, Dojen Crta Lions. Njemu se obratite, da uđete u tim i tako bliže, šire, dalje, gore, dole, levo i desno. E4, E5, dobro, španska partija, drži, prži, jaj, uđi maršala, uđi maršala, jaj, a nećeš, ne, šta treba za tim, pa da popuniš prijavu, kad si rođen, gde si rođen, zašto si rođen, kad si rođen, sada pri, u tri primjerka, koji su uslovi, pa jedan jedini uslov imaš, da dođeš na moj stream, da zapratiš moj stream, glavni odgovor je za preduzeće, i u preduzeću. Zaprati čoveka i odmah ulaziš kod njega. Šalim se, znači samo da igraš pošteno, da ne koristiš mašinu, to je jedan od uslova i to je to. LF8, D5 u tikvu, to ću da visim tu. Dobro, znači varijante, da kažemo, mnogo puta igrano, analizirano, G6, dobro. E sad je problem, A4 tamo pa vamo, D5, vrati se, ima C6 da me zeza. Ne, D5, ajde doću D5, sviđa mi se D5. Igramo novog lovca, e sad je slabi. Ovo je lovac, je slabi. Jaj, pa nemojte! Prijatelj, uđi u svesku, bre! Tako je, zemljače, sad ćemo prijatelju tija da kokamo kokice. Tako je, zemljače, uđi u svesku, zemljače. Tako tebi deki voli, brate. Uđi u svesku, zemljače. Da vidi zašto sam ja postao doktor, na lepotu je. Tako je, grčić je Milenka. Prepodne, zemljače, grči se popodne da se grčiš, to najviše volim, brad, kad uđi u svesku, brad, samo uđite u svesku, tad sam najsrećniji, brad, kad uđite u svesku, to grmi i to puca, sad mogu čak i tu da pojedem, u nekim pozicijama, pazi, u nekim pozicijama, hoću, neću, zbog tebe ću, da osedim rano, što te nemaš, što te dušo, ubijaš. Sad ću da ti pokažem, zemljače, zato što sam ti verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo i ideja tu da se prebacim preko ibarske magistrale. Igrano mnogo puta, analizirano, gledano, drži, prži, vrti gore, vrti dole, pa tamo, pa vamo, pa obrni, pa mnogo puta neki, znaš, ali dobro, nema veze. Sad to da kažemo, super pozicija za igru. Tako je, prijatelju, uvati se za tikvu. Sad se uvati za tikvu. Tikve, tikve na prodaju. Navale narode, tikvice, tikvice, tikvice. Navale narode, kese, kese, kese. Nove lampe za stare. Lustori, lustori, lustori. Pa nemoj. Šta radi ovaj zemlja, ko će tu da pojedi da visim ovde? Pa da li je moguće da bi ti to meni prodao? Ajde, pogledaj me ovdje, reci mi, da li bi mi ti to prodao, brate? Pa prijatelju, ja sam doktor, zemljače, 195 prepodne. A popodne? I sad će tu da mi navodete. I onda će tu stvarno pojedete. Nije naivan, pazi, moram da ti priznam, nije naivan zemljak. Nije naivan zemljak. Dobro, mogu tobe dva, brate, šta mi možeš. Znaš kako se kaže, nek mi nosić po crvenije ti. Može, sviđa mi se tobe dva. Nek mi nosić po crveni. Branim, drži vodu, do gosti odu, tele vozi dalje i tako dalje. Znači, lepo prebacivanje preko ibarske magistrale, brate. Na LH6, tobe 3 i na LD2 skakaš da je 2. Naravno, prijatelju, ja sam se lopate rešio. Čekaj, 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 moram da pojedem. Moram da pojedem ovako. Mišljenje o Hikaru na Kamuri, sve najbolje, brate. Naravno, ja ću svakom, welcome to stream, sir, ja ću svakom reći sve najbolje, brate. Znači, nemam potrebe da pričam nešto što nije ili što je, ali tako. Ja ću svakom da kažem sve najbolje i to je to, brate. Vrlo prosta stvar, gospodine moj dobri. Ja ću tako da kažem, o svakome sve najbolje. Prepodne, zemljače, ali samo prepodne. Si zapisao? Piši, treba da pišeš. Šta je ovo, sunski poljubim? Čekaj, stani, hoće da me vodi na more ovdje. Malo sam u problemu, samo malo, samo malo. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Dobro, čekaj prvo da prepakujem preko ibarske magistrale neke figure. Znaš, mi ne ostane tupav na E3. To mora da se vodi računa.
u nekim pozicijama. E sad ovog njegovog jakog lovca da promenimo za mog lošeg lovca. U nekim pozicijama može da nastane frka, panika i tako dalje. Samo kažem. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam. Naravno, prijatelju, da ti imaš sve, ja nemam ništa. To smo se složili više stotina hiljada puta prepodne i popodne. Malo sam slabiji ovdje. Moram da priznam da sam malo slabiji ovdje. A možda i nisam. Možda i nisam. E, pa idemo ovdje. Čekaj. Kako da dobiti ovu poziciju? Visim tu, a uzet ću mu ovdje. Visim ovdje. Zanimljiva, izuzetno zanimljiva pozicija. Ako bi promenio topove, staje bi ko grom, pazi. Možda G4, G5. Možda. Da mu ne dozvolim LH6. Sviđa mi se G4, G5, da mu ne dozvolim LH6. Da ne bi imao problema, brate. Možda sam slabiji ovdje malo, priznajem, možda sam slabiji malo, ali dobro, znači možda sam malo slabiji, da kažem, dobro mu stoje figure, priznajem. Znači visim tu, znači pogrešio sam, ustro sam motku. Ustro sam motku i to, debelo sam ustro motku. A možda i nisam. Možda i nisam, tu pojedeš, tu siđem dole, visiš ovdje. Ali ima kralj G7. Ima kralj G7, a imam skakač E5. Skakač A4, puče mi taj. Da li je moguće da ne mogu da ga branim, brati? Da li je moguće da ne mogu da ga branim? Pozdrav, deki! Pozdrav, pozdrav za sve ljude! Pozdrav, pozdrav! Šta odigrati? Malo sam u problemu ovdje, priznajem. Šta odigrati ovdje? Šta odigrati ovdje? Ajde, doću dole da siđem pa iza leđa. Bosni uz tebe, naravno! Pozdrav za celu Bosnu! Pozdrav za sve ljude koji me znaju, koji me će tek da me upoznaju i tako dalje. Za sve ljude, svi treba da me znaju. Prepodne, popodne, ujutru, uveč i tako dalje. Svi treba da me upoznaju, naravno. I ja njih i oni mene. Pozdrav za sve ljude. Od Kanade do Australije, naravno. Svi ljudi treba da me upoznaju. I oni mene i ja njih, naravno. Tako i treba da bude. Jao, pa nemoj, mora da se čuje ono, pa nemoj, da zagrmi, brate, da zagrmi, prijatelju. Prijatelju, ovo će da me vodi u pozorište, a ja se zezam ovdje. Slabi sam ovdje to mnogo. Moram da se grčim. I samo čuješ, dimba, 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 rmba, rmba, rtoto, to. Moj, jedi, Dene, nemoj da si gladan, Dene, jedi, sunce ti poljubim, gladno, žedno. Jedi, Dene, sunce ti poljubim gladno, nudim ti remi prepodne. Naravno da nećeš da pristaneš. Naravno, prijatelji moji, da nećeš, a sad pretiš da pojedeš. Čekaj, moram ovako da igram, ne vredi, izgubljena mi je pozicija, priznajem. Ne vredi, izgubljena mi je pozicija. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Drži vodu. Izgubljena pozicija, glat izgubljena pozicija. I na vreme i na poziciju. Ne sviđa mi se ovaj, mnogo mi tu nešto, znaš, nešto nije u redu i tako dalje. Nešto nije u redu s ovim likom, znaš. Nešto iskreno nije u redu s ovim likom. Da me ovako lik lako gazi, pazi. Da me lik ovako lako gazi, tu nešto nije u redu, prijatelju moj. Da me likovi ovako lako gaze, to nešto nije u redu. Pazi, lako me gaze, to nešto ovdje je ozbiljno. Što je ovo, sunce ti poljubim? Što drži vodu ovdje? Nešto ozbiljno nije u redu ovdje. Priznajem da ovdje nešto ozbiljno nije u redu. Da me neko ovako lako gazi, da briše pato sa mnom, pazi. Ovdje nešto, neke pozicije nisu baš u vinklu, pazi. Pa dobro, da idem svojim putem, eti. Idem svojim putem i nosim psa sa sobom, zemljače. Idem svojim putem i nosim psa sa sobom. Prepodne, eti. Ja sam mu sve rekao, nisam. Pa naravno, prijatelju, da se ja neću menjati. Pa da li si ti sad očekivao da se ja menjam ovdje, eti? Da li si ti, zemljače, očekivao da se ja promenim ovdje? Pa naravno, prijatelju, da neću, eti. Pa ja sam se lopate rešio, eti. Da, izgubljena pozicija, totalno, to smo se složili. Nešto mi je čudno kod ovog lika. Mnogo čudno, vrlo lako me pravrno preko Ibarske magistrale u poziciji koju znam mnogo dobro, pazi. Znači, vrlo lako me čovjek prevario. Prevrno me čovjek prepodne, me lepo me prevrno. Pazi, bez da je, da kažeš, povuku potez me čovjek prevrno. Ha, koliko ih imaš, sunce ti poljubim, koliko ih imaš, 99, žena da me vole, 99,
Da se idemo, visi tebi, visi meni, visi tebi, visi meni, više tebi nego meni, malo si ovakav, malo sam onakav, malo idem gore, pa drži vodu dole, pa hoću, neću, zbog, pala mi zastavica, ovo je sumnjiv, brate, ali dobro, nema veze, tere vozi dalje, naravno, brate. Igramo za naš tim, Trio Fantastico and Friends, naravno da me nema na mapi, posle pola sata igre me nema na mapi, brate, 40 minuta igre, nema me na mapi, brate. Šta treba da uradim, sunce ti poljubim Dejana, da, nisam Berserk udario, brate. Joj, Dejane, Dejane. Da, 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 ajmo dalje, tere vozi dalje. Pa vidim da sam četvrti, ali znaš, moram da ih jurim, brate, ceo život jurim nešto. Ceo život pada plafon, welcome to stream, sir. Ajde udari Berserk, molim ti, ja tebi da udarim Berserk. Nećeš, dobro, C6, Karo Kam. D4, D5, ajde F5. Dobro, F3, da kažemo, pod varijanta. Dobro, igrano mnogo puta. Pojedem jednom, skakač F6. Dobro, vidimo sad će čovjek da igra. Dama D2, skakač G4. Ima varijanta oštra, vrlo oštra varijanta sa E5. Rokada je F5, ako nabodem. Dobro, rolovano belo. Sa idejem B5, B4, to je igrano mnogo puta. Skakač G4, no, B5, B4, pretim da pojedem pešaka. Na E5, skakač G5, skakač G5, dama D5. Da kažemo jednaka pozicija. Da kažemo jednaka pozicija. Pa ja pričam srpski. Ja pričam srpski, ali ne vredi pričati. Ja sam se rešio lopate, ne vredi pričati. Dobro, skakač D7, definitivno skakač D7. A on će skakač G5, skakač E4, možda. Možda. Možda LB7. Sviđa mi se LB7. Hoću u jednom trenutku možda C5. Možda C5. Naravno da mu ideja, lovac F3 mu ideja. Naravno da mi ideja lovac F3. Možda tu. I na tamo, tu. I pojedem, pojedem. Možda tu, ideja mi tu i vas da se prepakujem vamo. Dobro, drži vodu da gosti jodu. Drži vodu da gosti jodu. Skakar C5. Moja ideja. Hvala, top D8. Top D8. Ok, pozicija za igra. Sljedeći mi ideja C5. Da račistim gužbu, što se kaže. Da, kad nabodem C5, kao grom stojim. Sve figure rade, žrtve pešaka da bi se otvorio. Naravno, ideja moj B4. Naravno, prijatelji moji, da ti ideja B4. F5 takođe, ima dama B3 da me zeza. Ima dama B3 da me zeza. C5, skakač C5, skakač C5, LF3, dama F3, pojede tu, C5, DC, LA4, LA4 pojede, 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 ne sviđa mi se to, a na C5 pojede, imam dama C7, visi tu, visi tu, pojede C5, imam sve se vidio, hoću dama C7, naravno, to smo se prijatelji moji složili, to smo se prijatelji moji tija složili. Hajde ovdje, sviđa mi se to. Sa idejam LD5. LD5 mi ideja, sviđa mi se pozicija, baš dobra pozicija za igru. Naravno ti to neću dozvoliti. Ideja mu je skakač C5, ali dobro, imam dama C6. Imam dama C6. Imam dama C6. Čak sam možda mogu da pojedem, pojedem, pojedem i E6. Da se zgrčim, ali ima LG5 da me zezu. Dobro, dama C6 mi ideja, skakar C7 i onda ću celu tablo promenim. Naravno, dama C6. Čekaj, visiš ovdje. Dobro, dama C6. Pogledajte poziciju, savršena pozicija za igra. Definitivno savršena pozicija za igra. Pretim da uzmem na E4. Rukom. Nisam vidio, brate. Znaš kako se kaže, nisam vidio. Također F6. I ovo je sad glupa figura, mnogo ovo je ovdje. Mnogo glupa figura. Meni je glupa figura ova, ali... Ja ću da kažem, uvedem u igru preko Iberske magistrale. F5, pojede, pojede, pojedem. Šta je ovo smo stipanje? F6 i nemaš tu. Definitivno F6. Sviđa mi se F6. Na F, pojedem i račistim gužu, što se kaže. Vrlo brzo ću da račistim gužu. Uvedem top po igru, naravno. Da, izuzetno dobra pozicija iz igru, kao što možete da vidite. Izuzetno dobra pozicija iz igru, pa si. Znači, bukvalno,
Tope 8 i cela tabla, da kažu, sve figure mi rade, ovaj, samo ovaj mi malo pravi problem, on ne radi. Ali, ajde da učinimo i da on radi. Njemu ideja, tomu ideja. Tomu je ideja. Pa dobro, vidite, na skakač F4, jele 4. Ali visim negde, ne visim nigde. Tope 3, LG2. Tope 3, tope 3, LG2. Možda. Jedna od ideja, možda. Možda. Šta odigrati ovdje? Dobro stojim. Toliko dobro stojim da ja stvarno ne znam šta da odigram ovdje. Majke mi, moje rođene. Ne vidim šta da. Ajde ovako. Ajde provam da se prepakujem, što se kaže. Jele 4 su idejom skakač D5. Pa možda sam i mogao LG2. I to što kažeš, brati. Možda sam i mogao LG2. Ali neću. Sviđa mi se pozicija, hoću tu skakačem da stanem. Hvala ti puno na ideji, druže, ali ovo da kažem, sviđa mi se skakač D5. Figura koja ne radi, uvedite u igru, prosto. Vrlo prosto, zašto bi pravio galamu gužvu kad ne maram? Totalno mi je okej pozicija. Kao što vidite, totalno okej pozicija. Po naravno, prijatelj, da sam se lopata rešio. Poredi poziciju, izvinim, znači, nemam potrebe da žurim ili nešto. Pa da, brate. To smo se složili, to pričam već, ceo život to pričam. Da ovdje stojim ne dobro, nego odlično stojim, pazi. Možda F5. Možda F5 i celu tablu da promenim, brate. Možda F5, ali ima LG5. Možda pojesti celu tablu, ali ovdje će da me zezavati. Na F5, LG5. Tu pojede, ima tope 1 da me zeza dole. A šta znaš ako pojedem ovdje? Ne, ajde ovako ćemo. Ajmo ovako. Ajde stavim na gomilu, brate. Ajde stavim na gomilu, zemljače. Tope 8 i na gomilu, brate. Pa polako. Još 200 poteza, pa polako. Još 200 poteza, prijatelji moji, da odigramo. Pa polako, da vidimo gdje smo, brate. Jele 4, tope 4. Sklonju novca, sve da promenim. Celu tablu i onda ću kralja tu da stavim na D5. A ovi su svi 1, 2, 3, svi na crnom, a ja imam crnog lovca. Da, ovo je neka druga igra i to je to, brate. Definitivno, totalno opušten šak, brati. Naravno, prijatelju, ja sam se lopate rešio. Dobro. Čekaj, samo da stavim na gomilo, brati. Dobro, pojedem jednu. I pojedem damom, mogu damom da pojedem, nema štopam tu. Pretim da siđem dole. Dobro. Izuzetno dobra pozicija, kao što vidite. Svi su na crnom, moji svi su na belom. Nema tope 1 također. Na LD2, hoće da promjenimo, da li me ti zezeš, prijatelju, doćiš da se menjaš ovdje. To li me zezeš? Ajdi to da promjenim, brate. Izvini, ajdi to da promjenimo, brate. Ja sam za, brate. Ja sam za, brate. Bravo, Dejane, bravo, Dejane, sunce ti poljubim, bravo, Dejane, brate. Skandal, brate, skandal, brate, šta ja dozvoljavam ljudima, brate. Nišće ga, sine, da mu dam sve, brate. E, moj DNA, brate. Dobro, A6, svi su na belom, za početak. Za početak, prijatelji moji, svi su na belom. Za početak. Pa ćemo da vidimo dalje, brate. Ovaj može vrlo brzo da bude viseće, da bude luster sistem, brate. Možda to P1. Pa možda. Čekaj, bre, sad je zatvorio svoju figuru, brate. Šta radi ovaj zemljak, brate? Zatvorio svoju figuru! Ej, brate moj, ja ne razumem ovaj šak, brate. Majke mi moje, brate. Pazi, majke mi moje rođene, LF5 i ovdje uzmi mi preda odmah, brate. Strašno, brate. Izvini, ovo je strašno. Znači, sad možda baci u kantu glat, brate. Pazi, glat. Pazi, D6 da odigraš, brate. Ajde, D5 da držiš, da mi ne dozvoliš neke stvari, brate. Ajde, igri ti malo, brate. Ajde igri ti malo, prijatelj. Ja ušto volim pešačke završnice. Ne znam da sam vam pričao da ja mnogo volim pešačke završnice pre podne. Da. Da si zemljače, dobro voće, druže, dobro veće, fino, slatko si i fino. Šta radi ovaj zemljak, brati? To da pojedem džabe, brati. Izvini, ja ću sve da jedem, brati. Moj jedi, Dejane, nemoj da si gladan, Dejane, sunce ti poljubim gladno, nemoj da si gladan, nemoj da si gladan, Dejane. I ovdje, svi na belom, brate.
On ima crnog lovca, sve na belo polje. Čisto, samo da ga pitam neke pozicije. Dobro. Samo malo. Dobio tasiv. Tako je bre. Au, D6 čovjek da odigra. Brati moli, good game. Good game, sir, good game. Gde da odigraš D6, brati? D5, tenzija, drži vodu. I sad je diskutabilno bilo kako bi dobio, pazi. Gde si doktore, gde si vranjevac, dobroveče druže, dobrodošao na stream, igramo na lichess.org za ekipu Trio Fantastico and Friends. Good game, sir. Idemo Trio Fantastico and Friends. Opet me nema na mapi, brate, vidi ovo, brate. I dalje se grčim nešto, brate, nema me među 200, igram 51 minut i nema me na mapi, brate. Pa ja ne znam šta treba da uradim da bi plafon pao. Welcome to stream, sir. E4. Šta će čovjek da igra? Dobro večer, kako je? Uvek dobro, kako je kod vas? Da, vidio sam da je rule prvi, vidio sam. Dobro, ne daje bersek, ne daje, ja im ne dajem bersek, to je problem. On uzima više poena, tome se radi. Čovjek razmišlja da li da mi da bersek, dobro, je 4c5, skakač f3. Sicilijanska odbrana, da ima šta će čovjek da igra. Da ima šta će čovjek da igra. Da ima šta će čovjek da igra. Čovjek razmišlja za drugi potez preko 15 sekundi, pazi, za drugi potez. Pa dobro, ima čovjek pravo da razmisli, četvrti si na mapi, da, vidio sam gospodine, vidio sam, hvala ti puno, Strahinje 1337 na update-u, do neba hvala. Pivo! Čekaj bre, stani, nisam odavno koristio pivo, čekaj stani blako. Pazi, ovaj ti napadne, gledaj kako, kakvo ime čovječe, pa dobro, staraj, ha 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 ha. Pivo! Da, nije loš, sklinci cel dan, koristim u moj slobodan, naravno, tako i treba, s porodicama se koristi slobodan dan, i uveče dođete na stream, naravno, tako i trebajte. Pazi, čovjek je odigrao prvi potez, i šta se desilo, meni to puku internet, a? Dobro, E6, dobro, ajde C4, kako igraš? Ajde skakaj C3, znači čovjek mi dao minut fore, pazi, čovjek mi dao minut fore, brati. Hajde vidimo, što je ovo sunce ti poljavio? Hajde vidimo šta je ovo, brati. Hajde vidimo šta je ovo, brati. Hajde vidimo šta je ovo, brati. Daj celu tablu da zamenimo, brati. Daj celu tablu da zamenimo, brati. Ne razumem ja ovu poziciju. Ja ovu poziciju ne razumem. Remi! Pa zemljače, samo da pitam bakutu da li će ti dati remi. A u sunce ti poljubim, pa nije ni počela partija, ti nudiš remi, zemljače. A u brate mili, da li je moguće da zemljak traži remi, zemljače. Samo da pitam babu, zemljače. Evo baba, da vidimo šta će baba da kaže. Alo baba, gde mi telefon, sunce ti poljubim. Alo baba, imam ponudu remija, imam ponudu remije. Pa gde mi je baba, sunce ti poljubim bre? Gde mi je baba bre, ljudi, bakuta? Čekaj, B3 ili B2, jete. Šta je ovo? Zemljak traži remi treći potez. Zemljače, pa to nema bre na internetu. Na internetu, prijatelju, ne možeš da vidiš da ti neko treći potez nudi remi bre. Prijatelju moj, iz Novog Sada bre. Si ti iz Novog Sada, zemljače. Ne da baba remi. On ima crnog lovca. Sve stavimo na bela polja i to prepodne. Daj, brate, ko da ti da remi, sunce ti poljubim, ko da ti da remi prepodne, zemljače, na usku poću, bre. Pa nemoj. Tako je, zemljače, grči se, tako te neki voli. Čekaj samo neki mat da mi ne daš, znaš, neke fore fazone i tako dalje, znaš. Samo da mi ne da neki mat. Jer može da bude mnogo zaznuto ako bi mi dao mat po prvom redu dole, znaš. Tako je, prijatelju.
Grčića Milenka, grči se zemljače, grčić z Grčko, iz Grčinaca, prepodnajte. Šta evo tu promenim celu tablu, eti? Dobro, ajde da provam da dobijem u partiju. Ajde provam da dobijem u partiju, brati. Ajde provam da dobijem u partiju. Čovjek igra 200 poteza kraljem, brate. Šta je ovo, ljudi? Lima ovo negde, brate. Čovjek se grči. Ako siđem do reke, šta si vidio, prijatelj moj, ako ja siđem do reke? A top C7 si vidio. A odavde šah 1. I onda si tu vidio, a? Ne vidio si kralj B7 si vidio. A na kralj D6... Bacila je sve niz reku. Good game! Ajmo, metla! Navali narode! Metle! Nove lampe za stare! Metle! Da. Znači, baci, ajde. Visi kao luster u radnji. Good game, sir, good game! Bacite to u kantu pa igramo na ovaj. Visi tu, visi ovde, idem tamo pa se vratim ovamo, pa drži, pa prži. I čekaj da ga pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam da te pitam. Da. Da vidimo kako čovjek igra neke moje pozicije. Stoji kao Titanic, samo što ne propadne. Tako je, prijatelju, F5. Šta je ovo, sunce ti poljubim, brat. Remi, opet Remi, prijatelju, Remi, nećeš dobiti još sljedećih 200 poteza, minimum, ako ne i 300. Čovjek će da me napadne, brate. Ovaj čovjek je definitivno neuništiv, brate. Ovaj čovjek je definitivno neuništiv. Šta radi zemljak, brate, moj rođeni? Hoće da siđe do reke. Nije naivan zemljak, pazi, da ja da ti kažem. Nije naivan zemljak, prepodnete. LD4, ću da promenim celu tablu, brati. Prijatelju, ja sam se lopate rešio. Čekaj da vidim šta ćeš da igraš ti prvo ovako. Na neke moje cica mice. Cica i mica! A si ti zemljače čuo za cica micu? A mica? Mice i mici ne mace. Baci u kantu. Pretim LD7. A si čuo ti zemljače za cica micu? A micu i micinu maca. Mica i mica maca. Šta je ovo, brate? Šta je ovo, zemljače? Pa šah ti je, zemljače, na sred table jedan, kako me Bog dao da ti dam. Čisto da te pitam, koji je tu ritam? Ej, to je ritam. Dimba, tumba, tumba. Šta radi ovaj zemljak, brate? Šah odavde jedan, vidi ovo, brate, mili. Ako ga ovde ne odvede na more, neću nigde. Pa dobro, ajde, drži vodu da gosti jodu, brate. Šta je ovo, opet visi tu, brate, opet visi odavde, opet visi odavde, ja ovog čoveka definitivno ne mogu da razumem. Dobro, pretim ovdje, sad sam ustro motko, šta sam ovo radio, brate? Drži vodu do gosti odo, brate. Drži vodu dene do gosti odu, prepodnete. Drži vodu dene do gosti odu, prepodnete. Drži dene do vodu do gosti odu, brate. Sam bre doktor za mlječe, nisam ja tikvica tikviće. Pa nemojte. Sam bre doktor za mlječe, 190 sa 110, prepodne, bre. Sam ja doktor posto na lepotu. Šta, hoće kaže, nisam lep. Pa nemojte. Da se čuje, da se zna. Ti si ženica ta. Da se čuje, da se zna. Ti si ženica ta. Naravno, prijatelju, da sam sve lopate rešio. Pa naravno, napadnem ovdje. Napadnem ovdje i da baciš tu džubre. Top F4, možda top F4 i onda iza leđa. Pojedem. Ovi će zemljak da bude mnogo brzo onda. Ovo će zemljak da bude mnogo brzo onda. Moram da se grčim, ne vredi. Ustro sam motku i sad moram da se grčim. Ustro sam motku i sad moram da se grčim, prepodne.
Sad sam ga ispustio, ima igru čovjek, da, ima igru, može kolo da igra. Ma može zemljače kolo da igraš. Igraj malo, ne stidi se, pomračina, ne vidi se, rtatatata. Vidio sam zemljače, hvala ti. Brate, pa naravno gospodine, ja sam doktor zemljače, doktor, 195 prepodne. Čekaj, ću tu, to mi ide. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, vodit ću te na more. Samo čuješ, dimba, dimba, dimba. Tako je, prijatelju, ja sam se lopate rešio. Sam bre doktor, zemljače, doktor bre, zemljače, za prepodne sam doktor bre. 190 sa 110 zemljače, moj dobri, jel ti? 190 sa 110 prepodne bre. Da izađeš sunce ti poljubim. Da ćeš? Da ja pitam. Evo me ovde, zemljače. Evo me ovde. Sad ću odavde. Pa... Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 daj da te ljubi on. Zato sam ja postao doktor. Zato sam ja postao doktor. Zato što vidim neke stvari. Da, sad, samo da pitam babu. Evo, baba, imam ponudu Remije, brate. Lepotica grada, brate. Lepotica grada, brat, ne može da spreči, brat, ne može da spreči, zemljače, good game, sir, good game. Au, brate, lepotica, brat, au, brate, lepotica, brat, au, brate, ovako jednu nisam odigrao, ne pamtim od kada, brat. Welcome to stream, sir, good game, sir, E4 u tikvu, C6 u tikvu, pa nem, te, to će da te spasi. Njegov kralj napravio, ne, na njegov kralj išao. Pitanje za gledalce, vi jeste gledali, vidi tabla je malo zamućena tabla, kako crno zamućena, sunce ti poljubim, da si lepomire, dobro večer druže, dobro došao na stream, kako crno zamućena tabla kad ja sve vidim. Hvala puno, Chess Lens, hvala puno, tako je, puno podrška za Dekija, piši, podrška za Dekija, prepodne. D5. E, hvala puno, tako je, naravno, uvek treba asistencija gledalaca. G5 hoćeš kafovat, B5 hoćeš kafovat. Pa nemoj, Gričko i Micko, ma Gričko i Micko, prijatelju, gde ćeš? Samo da ga pitam, imam pravo da ga pitam. Pitao sam prolaznike, plave oči, gde su? Ja bogatstvo nudio sam, za njenu adresujem. Ja sam, kaže, gde si Jelena? Da mi sunce, zemljače, o, gde si Jelena, bre? Gde si Jelena, sunce ti polje. I H6 u tikvica, tikvić, zemljače. Tikvica, tikvić, prvi deo. Dobro. Naočare su problem, a dobro, izveni. Izveni, oprosti, znaš da više neću biti tvoj. Hoće tu da mi nabode, jaj, pa nemoj. Hoće zemljak da me vodi na more i to prepodne. Pa šta sam ti ja? Ej, živote, umoran sam, prepodne, vrati. Šta je ovo, zemljak će oči stvarno me vodi na more. Kad privučem mišlju protiv toj strima, pojavi se točkić. Dobro, tamo poće E5. Pojedem sve tu. Visim tu, visit ću tu, ima D6. Da me zeza. Ako pojedem jednom ovde. Čekaj malo. Da. Ne smije tu da pojede, visim mu tamo. Ne smije tu da pojede, pojedem ovde. I onda, kad pojede G5... I dvojni udar, visi tu, visi tu. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Deki streamuje 720p, 60 fps, što je bolji kvalitet videa. Naravno, brate. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Čik, čik. Čik, pogodi, šta mi treba, joj, pa nemoj, tako je, prijatelju, sad ćemo ti ja, prijatelju, da kokamo kokice kad stavim lovca na E5, prijatelju moj, veruj mi, sad ćemo da kokamo kokice, hvala ti, pa na skakaš D6 imaš F4, naravno, gospodine, nemoj da brineš, vidio sam ja neke pozicije, nemoj da brineš ništa, zato što sam ti verovala slepo, volela si me, Gričko i Micko, i Gričko, još jedan prijatelju. Gričko, prijatelju, bre. Ja sam se lopata rešio. Pa nemojte, vrati se, neno. Vrati. Vrati se, mami i tati. Dva lovca proti dva skakača. Vrlo zanimljiva partija. Visi baba tu.
čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, pa nemoj, mora da se čuje, pa nemoj, vidi ovo, pojedem tu, sunce ti poljubim, visi tu, visi ko luster u radnji, visi zemljak, ali dobro, šta da radiš, šta da radim kad ne mogu tebi da se vratim, ma da, brate. Pazi, ovdje sam, ne dobar, nego odličan, gospodine. Ne dobar, odličan. Jaj, pa nemoj. Čekaj, stani da protadam. Udarila neka ladnoća. Sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Visim tamo, visim vamo. Visi tebi, visi meni. Više tebi nego meni. Šta je ovo, brati? Ajde stanem na gomilu, što kaže naš narod, brati. Ajde stanem na gomilu, što kaže naš narod. On preti da pojedi tope 7. Vrlo neugodan lik, pazi. Vrlo neugodan lik, hoće da me vodi na more, pazi. Možda pojeste malo ti. I kad pojede topom više, tu pojedem tu celu tablu očistim. Ako pojede pešakom, siđem do reke dole. Pojedem, imam B6 da me zeze. Pojedem, i kad pojede, ne visi tu. Pojedem, ne visi tu. Možda ću ovako da igram, možda. Tu da mu žrtvujem ovak. Hoću tog da mu žrtvujem, brati. Hoću tu da pojedem, hoću malo da ga zezam, brati. Hoću čistog pešaka ću da mu žrtvujem, pazi. Čist pešak, brati. Žrtva čistog pešaka, brati. Ne šapući! Nemoj da šapući, slučajno. Da. Nemoj, gdje si Đak, dobroveče druže, nije ti bilo davno na streamu, a si dobro, kako si, što radiš? Nisam te vidio jedno mjesec dana na streamu, šta ima novo, šta zrešava ti? Znači nemoj, ja pišem neopravdane, to znaš da sam ja rigorozan po tom pitanju, da ja pišem neopravdane časove ti, prepodne ti. Čak i dva lovca staje dobro, ali opet na kraju nemam ništa, naravno. Ne pojedem ovdje. Pa dobro, šta radim, moram nešto da zamutim vodu, što kaže naš narod, znaš. Znaš kako se kaže, muti vodu prvi deo, muti vodu mnogo delovati. Sad sam izgubljen ovdje, priznajem da sam ovdje i slabiji i izgubljen ovdje. Pa dobro, drži vodu da gosti jedu, šta radim. Ja sam izgubljen, ali mutit ćemo vodu, znaš kako se kaže. Dođi kod kize. Dimbad. Tako je, visim na F7. To smo se složili, zemljači. To smo se složili da ćeš ovdje da me vodiš na more, eti. To smo se, prijatelje moji, ti ja sve složili, eti. Ajde da me ne odvedeš na more, eti. Ajde, prijatelje moji, da me ne odvedeš na more, eti. Jer ovo ću morati da se grčim. 2, 4, 5, 2, 4. Čist pešak manje, ali dobro, ovo je visi, baba. Dobro, znači, možda ću moći, slabi sam, ali mutit ćemo vodu, eti. Muti vodu prepodne. Pazi, dva lovca proti dva skakača. Tako je, prijatelju, ja sam se lopate rešio ti. Ja mislim da sam se ja lopate rešio ti. Sam bre doktor zemljače. Ma doktor zemljače, bre, doktor, bre, zemljače. I to veliki doktor. Šta je, ovo mi padaj, brati. Ovog što najgore ne mogu da držim ni sudski, brati. Ovog prijatelja moj ne mogu da držim ni sudski. A možda i mogu. Ako pojede tu, poješću ovdje. Opet muti vodu, brati. Opet ono... Klasično mučenje vode, vrti gore, vrti dole. Pa ne, i nosi me, vodi me, ne pitam kuda, i samo čuješ ovako srce. Dimba. Tako je, prijatelju, ja sam se lopate rešio. O, pojedem ovdje, šta radim? Pojedem ovdje, šta da radim? E, sad polako. Čak i da ubacim jedan dok ću kafane jeti. Nije prolazilo od opce 5, LD4, jer drži vodu zemljak je. Jer zemljak drži vodu, jeti. Čekaj, LB5. Sviđa mi se LB5. Stojim ku piramidom. Krivo. Stojiš ku piramide. Hvala ti, druže. Bar si me nasmijao, jeti. Hvala ti do neba, druže. Do neba ti hvala, bar si me nasmijao. Kaže, stojiš ku piramide, jeti. Krivi toranju pizi, gospodine, krivi toranji, ispravit ćemo ga. Nemojte brinuti, ja sam taj prepodne, popodne. Budite sigurni da ćemo taj toranj da ispravimo. Budite sigurni, moji dobri gospodine, da kad ja to dovatim, ja ću to da ispravim. Verujte mi, moji dobri gospodine,
ja ću to da ispravim, kako me Bog dao. Kako dobar fazon je. O, suze da ti pođe. Pa dobro, nisam video, zemljače, izvini, molim te, nećemo da se ujedemo pre podne. Ovo, brate, mili, šta je ovo, pojedem ovde jednom, zemljače. Pojedem ovde jednom, prijatelju, pa plafon napadajte. Ili neću? Čekaj, nemoj sad da sviraš! Sad si našao da sviraš! Sad si našao da sviraš! Sunce ti poljubim tvoje! Sad si našao da sviraš! Kad ja ovde grčim se, sad si našao da sviraš! Da ćeš? Te ja pitam! Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam, da te pitam! Pazi, dva lovca i milojica! Hvala ti do neba, prijatelju! Nemoj da brineš ništa. Ništa ne brini, ja ću te čekati. Ništa ne brini, tebe ću voleti. Ništa ne brini, prijatelju. Ja sam se lopata rešio. Mora zvuci pitu, Dejane. A, tu ćeš. Da? Čekaj da pojedem ovog. Sunce ti pojedi, poljubim, Dejane. Pojedi nešto, Dejane, nemoj da si gladan, Dejane. Nemoj da si gladan, Dejane. Pa nemoj, dođi da ti ruke grejem. Dođi da se sa mnom smeješ. U noćima dugim vrelim. Ja ću da te vodim na more. Dođi kod Dekija, neće tebi Deki ništa. Veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reći dve. Razvuci pitu, bre. To što bi reklo telo, kad bi te volelo. Trebaš mi dvojni udar, trojni udar, visiš ko luster u radnji. Prijatelju, neće tebi Deki ništa. Good game, brat. Good game, dobra partija. Ovo, brat, još jedna le... Dva lovca proti dva skakača. Welcome to stream, sir. E4 u tikvu. Idemo dalje. Šah klub dublje. Welcome to stream. Au, lepa bila, pazi. Lepa bila, sunce ti poljubim. Dobro, da vidimo u što će možda pređe. Možda zmaj, a neću, neću to, neću, neću. Neću, neću, dijamante. Da kažemo, sicilijanska obrana, sistemi na meniju večeras. Kese, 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 kese. Navali narode, kese. Mnogo puta sam igrao ovu poziciju. Izanalizirao sam je do 90-og, pazi. Do 90-og sam je izanalizirao. Pa ne! Dama H5, top E1, top G4, top E4. Kao što ste, juče ste mogli da vidite, ovu partiju sam igrao na 5 plus 2. Izanalizirano do 90-og ova pozicija. Do 90-og, pazi. Prijatelju, do 90-og izanalizirana ova pozicija. Jaj, pa ne! Samo čuješ dimba, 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 dimba. Naravno, ideja, prebacivanje preko Ibarske magistrale. Prvi deo, drugi deo. Koliko delova? Sunce ti poljubim. Čekaj da je ovo ovdje. Dobro ti ide ovo danas. Pa vidi za ovo malo kokan kokice, ovo tamo, vamo, znaš. Malo, malo, pomalo, ti mi uze srce, a i sve ostalo. Sve mi devojka uzela, sunce ti poljubim. Ma sve mi je devojka uzela, ništa mi nije ostavila. Tražio si sve, sve sam ti dala, prepodne, skakač F5 mu ideja. Ako nabodem ja skakač ovde, ako nabodem ovog, ćeš da vrištiš, prijatelju. Ako nabodem skakač F6, prijatelju, odmah da bude, čik, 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 pogodi. Pazi, ovo ću da skinem crnog lovca samo. E sad, kompleks crnih polja je slab. Vidi ovo, sunce ti poljubim. A hvala Bogu, ja nemam crnog lovca, pa nemoj. Hvala Bogu, ja nemam, brate. Sve najljepše o bivšima, naravno, neki drugi pogreše. Sve najljepše o bivšima, naravno, brat. Neki neko drugi pogreši. Naravno, sve najbolje o bivšima, tako treba. Sve najbolje o bivšima. I da svi nauče neke stvari. Pa nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Misliš, prijatelju, ko luster u radnji, brati. Izvini, ja moram da budem, da nasnijem čoveke, da ga naučim i tako dalje, bliže, šire, gore, dole. Vidi ovo, visi kao luster u radnji, brati. Kao luster u radnji visiš, prijatelju. Daj, da li će ti igram dalje ovu poziciju, brati? Da li me zezaš? Da hoćeš tu da se prepakuješ? Pa prepakuj se, zemljače. Ako te upita neko šta sam ti bio ja, reci mu, prijatelj, samo ne mora sve da znam. Čekaj da ga zakucam, brati. Ma ne, brate, ba daj, pa ne možeš mi šaputati poteze. Pa ne možeš mi šaputati poteze. Nije fair, nije fair, daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Nije fair, brate. Nije fair, gospodine, da mi šapućete. Gospodine,
Uživajte, uzmite kokice, sedite, opustite se, dobro došli na stream. Ovo će da bude ne lepa, nego lepotica. Nije fair, nije fair. Nema priče na čas. Joj, suze mi idu, vrati, idi sunce ti, bolje mi je. Ovo, ne možda vidite nigde, samo kod mene na kanalu. To potpisujem, pazi. To potpisujem. Ovo ne možda vidite nigde, samo kod mene. Naravno, prijatelju, ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca i samo čuješ dimba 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 dimba. Vidi ovo šta čovjek igra. Igraj zemljače, igraj prepodne, prijatelju moj, igraj popodne. Pojedem ovdje gričko i mičko, pojedeš i tu visiš jedno 68.000 puta prepodne. Ovo, majki mi ovo nema nigde, brate. Majki mi moja ovo nema nigde, brate. Dama je četiri, visi kao luster u radnji, brate. Kao luster u radnji, brate. Kako da promenim celu tablu, to me sad muči. To me sad muči, to me sad kopka, kako da promenim celu tablu. Ajde prvo da otvorim drvo, jete. Hoću da stanem na, što se kaže, na gomilo, jete. Hoću da, što se kaže u našem kraju, comes the money, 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 dimba, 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 dimba. Hvala puno, 72 off mi je donirao $3. Do neba ti hvala, druže. Do neba ti hvala na donaciji, hvala ti puno. Avo, brate, dok obrću se repa, ti samo budi lepa, ne vidiš se, dno se ne vidi, sunce ti moj. A, hoćiš Remi, zemljače, samo da pitam Bakutu. Baba, imam ponudu Remije, brate. Daj, zemljače, još nismo ni krenuli da kokamo kokice, ti mi nudiš Remi, brate. Uspeo, ali da. Pa, dobro, naravno, svakome, ako te upita neko, pojedem ovde. Ovde će da vrištiš, prijatelju, tope četiri, visiš tu, brate. Šta radi, visiš tu, zemljakiće. A hoće da mi proda fazon, znaš. Što je ovo, čekaj da stanem na gomilu, brate. Da, i H4, sine. Ovdje će da padne, prijatelju moj, demontaža prepodne. Doktore, doktore, ajde reci šta mi je zaljubljena glava, ne može da spavam. Vidi šta radi zemljak, brate. Pazi, ovo ću da ga zakucam, sine, za sve pare, brate. Vidi ovo, brate. Pogledaj ovo, brate. Pogledaj ovu poziciju. Pazi, namjerno da bi, vidi ovo, sad je ovo sve slabo, ako promenimo lovca. Vidi ovo. Čovjek, misli da ga ja zezam, brate. Uspeo sam u životu, a gde si mi ti? Ajde. Pakuj polako kese, zemljače, baci tu đubre i polako, ajde, polako. Čekaj, stani da protrnem, pa nemoj. Tako je, prijatelju, ja sam se lopata rešio. Nije fair. Nije li, pa nisam vidio, brate. Mogu da ti kažem kao čovjek čovjeku. Nisam vidio, brate. Prijatelju, nisam vidio, brate. Si gledao Pološe protiv Crnke? Nisam, iskreno nisam. Ima dana, pa gledat ćemo. To je, ali ima na YouTube-u, mene to zanima. Tako je, prijatelju. Grčić je Milenka, prvi deo, drugi deo, 100 delova. Sad ide prebacivanje preko Ibarske magistrale. Tako je, prijatelju, grči se. Čekaj da ovde. Da, ima na YouTube-u, vidite. Dobro, drži vodu. Šta je to zapravo bilo? Ma, ko zna šta je bilo? To niko živ ne zna šta je bilo. Hvala puno, ne brini ništa. Ništa ne brini, ja ću te čekati. Ništa ne brini. Vidi ovo šta radi zemljak, brati. Zemljak hoće da me vodi na more, brati. I uspeću u tome, brati. Hoću dam F3. Dobro. Hoću da se zgrči malo ovdje. Pojedem jednom ovdje. Dobro, kralj G2. Da, brate, čistim sve pred sobom, brate. E, sad je problem kako dobiti partiju. Sada je, prijatelj moj, problem kako dobiti partiju, brate. Pa pojedi, Dene, jaj, brate, mili, pojedi, Dene, i dobij partiju, brate. Pojedi mi, samo uđim kraljem, brate. Nevjerovatan sam čovjek, brate. Nevjerovatan. Čovjek sa srca dva, verujte, to sam ja. Kod mene može sve, ja idem prepodne. Topce pet mat. Dobro, jednoga dana, žalit će mnogi što me više nema. Što je ovo, sam ti podijem, drži vodu. Dobro,
Drži vodu. Drži vodu do gosti i odu. Drži vodu do gosti i odu. Ajde, moram da provam, moram da provam. Moram da provam da dobijem partiju. Moram da provam da dobijem partiju. Moram da provam da dobijem partiju, naravno moram da provam. Naravno ću probati da dobijem partiju, ako izgubim, izgubit ću časno. Dobro, nećeš remi? Ne moraš? Nudim ti remi. Nudim ti remi prepodne! Opet ti nudim remi. Opet ti nudim remi. Opet ti nudim remi! Prihvatam remi, bravo! Dobra partija, gospodine! Da, da, dobro, i terenu zelje. Sad on pita svoju babu, naravno, i treba pita babu. Welcome to stream, sir. Good game, sir. E46, D45, francuskinja. Pošteno. Dobro, jepe, taj da promenimo, igrao sam, mnogo puta sam igrao, ajde vidimo ovu liniju kako ljudi igraju. Dobro. Samo malo. Ajde, LD3. Mogu je, mogu je, slažem se da je mogu. Slažem se da je mogu. Ok, pojedem ovde. LG5. Da li je ovo linija s LG5? Da li je ovo linija s LG5? Dobar čovjek, to smo se složili. Iskakače 5. Bacila je sve iz reku, ja ne mogu to, uđi u svesku zemljače. LH7, KH7, dama H5, vratiš, iskakač G6. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce? LH7, KH7, dama H5, kralj G8, SG6, visi tu, preti mat tu. Na skakač G6 pojedem damu džabe. Šah, pretim tu, mnogo. Au, brati mi, neći. LH7, KH7, dama H5. Kralj G8, skakač G6. Pretim tu da pojedem. Ima skakač C6, dama H8. Tu, i nemam da vratim skakač E5. Nemam da vratim skakač E5, znači to ne prolazi u toj poziciji. To ne prolazi u toj, a na dama H5, G6, skakač G6. HG, LG6. Skakač G6, pojedem damu. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. G6, skakač G6. Skakač G6. I na HG, LG6. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, zemljače, brate. Sam, bre, doktor, zemljače, doktor, bre. Ceo život u treningu, da struši bi prepreku, brate. Ceo život u treningu, brate. Good game, sir. Animal is here, brate! Pa nemojte! Mora da se čuje! Pa nemojte! Da zagrmi onako, cela tabla da zagrmi! Pa nemojte! Good game, brate! Lepotica grada, brate! Lepotica grada, prvi deo! Pretim dama H7 mat, pretim... Ne znam, ali bitno, skakač G6, dama G6. Pomeri se, LD8, top D8, dama F8. Visi tamo, visi vamo. Good game, sir! Good game! Good game! Čik, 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 pogodi šta mi treba i samo idemo preko Ibarske, rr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 
Good game, sir. Good game, sir. Au, brate, lepotica, brate. Sa stilom, brate. Sa stilom sam uvedem figuru u igru i kraj, brate. Ajde vidim što sam ja prevideo. Što kaže, ne mogu više da je srce od čelika. Samo dimba, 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 dimba. Good game, gospodine. Good game, sir. Bacila je sve niz reku. Ja ne mogu to. Kaže, lepa je ko san, a ima i stan, tu negde kod Vuka. Da, izuzetno jedna pozicija. Čik, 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 pogodi šta mi treba, pa šta mi godi. Da, čovjek sa stilom, brate. Rekli ste igram za publiku, igram za publiku. Dama H5, igram za publiku. Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi. Da, da, da. Šta voziš? Stila, pa čovjek sa stilom.
Prazno mi pivo, nemam piva, piva! Da, 14 poteza, kratko i jasno. To si lepo rekao, noblice na blice. Kratko i jasno. Nemam gospodin auto, nemam auto, nažalno ću ga kupiti jednog dana, nije problem i to je to. Ja se šalim, zezam, nemam svoj automobil, još uvek, ali imat ćemo puno garaža, celo životinsko carstvo. Pa nemojte. Baci, baci, baci. Da, gospodine, imam A, B, C, D, F, G, H, good game. Sve imam, prepodne, popodne, mogu da vozim samo ujutru, zato što popodne radim i tako dalje, i tako dalje. Nosi me, vodi me. Idemo trio Fantastico and Friends. Čekaj da vidim statistiku. Jedna, dve izgubljene, jedan remi. Ko ti da remi, sunce ti poljubim. I dobio sam 31. Bravo, Dejane, lal ti vera, brati. Večeras je, dobro veče. A imaš za čamac? Ne. Da li imam za čamac? Kakav kralj je? Welcome to stream, sir. Ovog sam dobio jednu, brati. Što ćeš, revanš? Hajde ponovim. Pa nemoj. Pa to je malo pre bilo, prijatelju. Tu si malo pre staja, prijatelju moj, kao luster u radnji, brate. Hoćeš da utvrdimo gradivo? Ja sam za, brate. Ja sam za, prijatelju moj, da utvrdimo gradivo. Nemam to, to ne koristim. To, druže moj, ne koristim. AH3, promenio je, promenio je. E sad hoću da ga uvedem u Volguet. Tako je, prijatelju, čista Volga, brate. E sad H3 tu ne stoji, brate. Prijatelju, sad H3 u toj poziciji ne stoji, zato što će da visiš kao luster prepodne. Sad, prijatelju moji, ja sam se rešio lopate. Vidi ovo, šta radi zemljak. Šta radi zemljak ovaj? Za čamac se polože, ne, ja, pa ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Oće E5. Čovjek je rešio E5 za sve pare da mi sprovede E5. Da li je to da smem da mu dopustim E5? I dopustit ću mu E5, što da ne, brate? Što da ne, zašto da ne dopustimo čoveku, ali tako? Zašto da ne dopustimo čoveku? Možda pojesti jedno. I kad pojede dama B6, ima A4. Ima A4. Možda skakač H5. Sviđa mi skakač, pojedem tu i skakač E5. Ajde tu podići igramo. Pojedem ovdje i ovdje. Ajde provamo tu poziciju da igramo. I uzit ću sa lovcem. Uzit ću sa lovcem. Da bi možda dobio ovo polje ovdje. Možda. Možda sam pogrešio. Možda ću uzeti pešakom. Pa F6 pa LH6. Možda. Uzit ću, hoću tu. Da kažemo, možda sam malo slabiji. Možda sam malo slabiji, ali dobro. Slabiji sam. Definitivno sam slabiji ovdje. Ovo će mnogo brzo da izleti na vrata, što se kaže. Pa dobro, ide ovako. Moram da se grčim, ovo, vidi ovo. Idem mnogo brzo ovdje, slabiji sam ovdje. Nisam se lepo prepakovao, priznajem. Priznajem da se nisam lepo prepakovao u ovoj poziciji. Ali dobro, nema veze. Znači, slabiji sam, priznajem, i to dosta, ali dobro. Još uvijek ćemo da kokamo kokice. Da, dosta sam slabiji, ima LC6 da me pregradi i visi mi taj. Da, izuzetno sam slabiji ovdje, naravno, top C1, visi će tu mnogo ideja. Možda E6. Možda definitivno E6 odigram. Moram E6. Definitivno hoću da pojedem na D5. Tako je, zemljače! Pa gde si bio ranije to da mi daš, brat? Pa sve vreme te čekam, ko ozeblo sunce te čekam da to odigraš. Kao ozeblo sunce, zemljače, te čekam da odigraš to. Au, brate, moj rođeni, jeti. Da mi je neko ovo pričao, ja bih rekao, brate, ja ti ne verujem, jeti. Čovjek mi dade... Iz one pozicije čovjek mi dade ovu poziciju, brate. Ja sam oduševljen. Hvala ti, do neba, druže. Do neba ti hvala na ovoj poziciji. Ja srećen. Pogledaj poziciju. Iz one pozicije da sam stajao kao luster sistem, ovdje već kreće da se muti voda, pazi. Krećem da mutim vodu. To je pod sigurno, brate. Kažem, i dalje je okej. Ovdje je crni, da kažem, slabiji, okej, ali imam šansu da zamutim vodu. Naravno, skakač D4 za početak. Ne smeš tu da pojedeš, ali smeš tu da pojedeš. Znači, to ti je ideja.
F6. Šta je sa F6? Šta je s idejom F6? S tom ideja, da razvučem pitu. Da razvučem pitu. Preko te dijagonale ili preko ove, ovdje mi je pasivan. Bolje tu. Drži vodu, naravno, F6 držim vodu da mogu da se prepakujem. Da mogu da se prepakujem, brate. Da mogu malo da se prepakujem. Hvala puno na savjetu. Nisam vidio dama D1, ali ima dama C1, ništa ne bi dobio. Ništa ne bi dobio. Dobro, čekaj, stani. Da, možda sam im dao mat, ali ima dama E1 da vrati. Ništa ne bi dobio, samo bi promenio figure, brate. Treba mi figure, neću da menjam figure, slažem se. Hvala puno na savjetu. Jaj, pa nemojte! Ali imali skjer, brat. Dođi kod Ekija. Nosi me, vodi me. Dimba, dimba, dim. Neću. Dijamant. Metla. Navali narode. Metle. Kese. Navali narode na kese. Kese. Navali narode. Čekaj, kratki sen da se pomerim iz maske. Ne, sad me baš briga. Sad može nosić samo da mi pocrveni ovdje. Sad samo nosić može da mi ovdje pocrveni. Iskakaš da je 4 hajduci uskoci. Sad ovdje nosić samo može da mi pocrveni. Sad mi je, pojedem ovdje sad. Ovdje pojedem. I C4. Laka pozicija izigrati. Top D3. Pakuj pinkle, pakuj zemljače kofere. Imaš to, jete. Zašto uvijek ljudi imaju sve protiv mene, to mi nikad neće biti jasno. Na to ima to, da me zezam. Ne razumijem, brate. Na top D3, B7, ne, poveću top C4, mogu da ga stignem, dobro, mogu da ga stignem. Thank you very much, mr. Buba, subscribe, thank you very much, sir. Na tu, pojedi na B7, imam top D8, to smo se složili. Ako se pomeri, C3. Dobro, thank you very much, za 3 mjeseca si, brate, za 3 mjeseca čovjek uzo, sunce ti poljubim, čovjek je kupio za 3 mjeseca, bravo zemljače, alal ti vera, svaka čast, dobro, lepo, do nebo ti hvala zemljače na tome, do nebo ti hvala, mašala, 3 month streak, hvala ti do neba, čekaj, samo malo da vidim kako ću ja da dobijem ovu poziciju sada. Ajde H5 da prvo ne napadem. A treba sam, nisam vidio, brate. Nisam vidio, a što nisam vidio, nisam gledao, prijatelju. Nisam gledao. Hoće da me vodi na more zemljak ovdje. Ne može da me vodi. Ne može da me vodiš na more, brate. Prijatelju, hoću G4. Hoću G4 ovdje. G4 ide pritračim kraljem. Dobro. Ideja mi je G4, naravno, da ga razmontiram. Naravno G4. Naravno, brate. G4, G5, u tikvu, zemljače. Tikvice na prodaju prepodne. E, sad možda igramo. Sad možda kokamo kokice. Sad, prijatelji moji, možemo da kokamo kokice ovdje. Da vidimo, što će čovjek da igra za početak, brate. Tako je, prijatelji moji. Tako je, prijatelji moji. Kad G5, da vidimo što ćeš ti da igraš. Moj, pojedem jednom. I da pojedem jednom, što kaže naš narod. Gricko i micko. Čekaj da razvučem pitu. Deki, dobroveče, šta je ovo? 2 streama. Moje 32 će da bude, prijatelju. 32, malo je 2, brat. Slušaj, Dekija, slušaj, oca životinjo. Malo će da bude 2 streama. Čekaj da ga napadne malo. Gde si, Veljkoviću? Si dobro, druže moj, što radiš? Daj da promenim nešto, sunce ti poljubim. Daj da promenimo po jedno drvo, jete. Ha ha! Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni. Dimba, jaj, pa nemoj, dođi ko deki je zemljače, neće tebi deki ništa, veruj mi zemljače, neće tebi deki ništa pre podnajte. Da, tu i tu je, to smo se složili, tu i tu, samo kažem, da, ovo ću da istehničim, sine. Samo čuješ, dimba, i tumba, eto. Naravno, gospodine, ali ima L3, ima L3 da drži vodu, razumeš? Ima L3 zemlje da drži vodu, e. Znaš kako se kaže? Otkad te sretoh? Gricko? Prvo Gricko.
Pa još jedan gric odavde. Ne znam da sam ti pričao, da imam više gricka. Ili sam ti pričao tome. Možda jesam, možda i nisam. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Lepa je ko san, a ima i stan, ne mogu bez nje, bez neznake te. Lepotica grada jedna, good game. Good game, sir. Good game. E, dobro, to smo rešili, trije fantastikom, friends je četvrti. Dobro, mene naravno nema na mapi, naravno. Good game, sir. Mene nema na mapi. Ovo je strašno. Pa da li imam moći? Ovo, jednostavno, ljudi moji dobri. Pazi, jednu sam, dve sam izgubio, jednu remizirao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sam dobio i nema me na mapi, brate. Pa da li je ovo realno, brate? Čekaj, zemljače, da li je ovo realno? Šta mi ovaj radi, zemljak, jete? Šta mi ovaj zemljak radi s ovim, jete? Šta je ovo, zakucao? Zakucao. A evo ga, sklonio se. 1, 2 izgubljene, 1 rem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dobijenih, brate. I na kraju sam, koji sam, 7, 8, 9, 10, brate. 7 na kraju, dobro, super, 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 super. Jedno, kao što ste vidjeli, prijatno, opušteno veče, druženje, šala, zezanje, i tako dalje, i tako dalje. Čekaj da skinem partije, treba će mi da vidim neke pozicije, gde sam igrao, šta sam igrao, kako sam igrao, da uradim analizu, i tako dalje, i tako dalje. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčes, na Twitchu, tasevd, treba trener šaha, priprema za partije, analize partije, slobodno me kontaktirajte sa igraču u vašoj ekipi. Takođe, kako se zove, sa igraču u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasedn@hotmail.com. Molim vas, zapratite sve naše drugare, Chess, Dojan Crta, Lions na Twitchu, Scared Lion 94 na Twitchu, Laufer na YouTube, i tako dalje, i tako dalje. Molim vas, tamo sve zapratite. Takođe, Mr. Buba Gumb, Hez, Tar 1 je za 3 meseca. Thank you very much. Hvala ti do neba, druže. Do neba ti hvala na podršci. Do neba ti hvala što stalno dolaziš na moj stream. Također hvala puno svim ljudima koji dolaze na moj stream svakog dana. Da kažemo, sve više i više ljudi upoznajem novih, i tako dalje, i tako dalje. Želim da vam se zahvalim svima iz sveg srca. Do neba vam hvala. Šta ćemo sad da radimo? Sad idemo da spavamo, gospodine. Idem da spavam, idem da odmaram. Sutra ustajem rano, što se kaže. I moram malo da odmarim. Danas sam dva puta streamovao. Treba mi malo da oporavim grlo, da kažem, promukao sam, nemojte mi zameriti, molim vas, i tako dalje, i tako dalje. Znači, moram malo da kažem, neke pozicije, da odmorim malo, što se kaže. Ne, sutra isto samo jednom, gospodine, sutra isto samo jednom, i to je to. Samo jednom, i to je to. Sve najbolje, laka noć svima, vidimo se, sve najbolje, i tako dalje, i tako dalje. Svako dobro. Good night, good night. Laka noć, ljudi, laka noć, sve najbolje, svako dobro, prijatno, pozdrav, hvala.